kada ti ne nedostaje mašta, telefon zazvoni, zvr, zvr, zvr. Popi Nokiju, ta dospo raste i svi u tebe upiru prst. Pričam ti priče, da lete tapete, posetio sam sve redom planete. Minhausen ja stavljam u džep, dok pijem kafu i raste mi rep. Lagi, lagi, lagalica, maralica, farbalica, logi, logi, kobajagi, lagalica, mazalica, lagi, lagi, lagalica, paralica, farbalica, kaza svetli sijalica, bit će nama lagalica. Otao sam jednom čoveku žep. Oteo ženu čoveku? Da, i onda je bila moja. Čekaj čoveče. I onda je moja. Pa ne znam ja šta ti kažem, lagalica kaže da izla nije tvoja. Čak, čuku, čak, čuku, čak, čuku. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jer imaš ti možda neko tajno mesto gde možda sakrivaš neke tvoje stvari? Podrum. Podrum? Šta je tamo? Šta? U podrum imam jednu sobu gde smo svi odkrili sa tišem. Znači, ne može se sakriti. Od dece možemo svašta da naučimo. Naprimer, kako da budemo zadovoljni bez nekog posebnog razloga. Da nam je malo uvek dovoljno i da zahtevamo svim silama ono što želimo. Šta ćemo u ovoj epizodi Lagalice naučiti od naših mališana? Ostaje da vidimo u narednim minutima. Počinje Lagalica. Dragi moji, učinilo mi se da sam video... Jel' to li... Jeste, ja mislim da je to Đorđe. Da vidim li Đorđe? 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 Jel' to Đorđe? Đorđe! Stanojeviću! Video sam te, ne sakrivaj se! Dolazi ovamo, učinilo mi se da si ti. Brzo, brzo sedaj. Čoveče, pa ja bih rekao da si ti kad si krenuo da viriš, to mi je odmah bilo jasno. A? Zdravo, zdravo, zdravo. Ubaci se, ubaci se. Ti treba pomoć. Štrum, veliki štrum. Ja mnogo volim štrum. Hvala. Između ostalog, rekao bih da voliš dosta stvari po tvojoj energiji kako volim si ušao oko mene. Volim patrlone šape i štrumfove, ali štrumfovi više volim utiče Blaze, ali najviše volim štrumfove, ali nekada su mi malo dosadne. Da li je zato što štrumfuju mnogo štrumfuju? Da, ček, tu ima i Gargamel, ali Gargamel ima mačku, Azrela i onda ima kako on ima onu mrežu i onda dođe i onda kaže ajde glupa mačketino i onda ona ode i onda ih hvataju i onda vidio sam kako trče i gricka je mnogo bio debel pa ga je uhvatio pa su svi pa je teo da ga skuva od njega čorbu pa je onda uzeo spasili ga i onda je stvario veliki štrumf njemu voće povrće šargarepu krompir i svašta nešto i onda se on oduševio i onda... Da bi oslabio, a? Ne, nego da bi ojačao, pa, bi on, pa je onda uzeo pa je onda grizo pa to i onda su ga uhvatili tog gricka i onda zveli ga kući, nosili ga ovako i onda trčali. Čoveče, kakva epizoda, pa to je neverovatno. Azrele! Gde je taj čovek? Gde je taj Gargamel? I onda kad sam gledao epizodu kako je teo da uhvati štrumfove sa mrežom, ali nije mogu, pa je uhvatio Azrela. A štrumf je jednom dao Azrelu poklon i tu je bila bomba. I onda je Azrel pomirisao i onda ovako bum, bomba i bio crven.
Crn, ceo crn. Čekaj čoveče, drago mi je što si došao u lagalicu. Krenuli smo pričom o crtačima, ja te nisam ni pitao kao dobar domaćin kako si. Dobro. Ho? Dobro. Pa odakle mi dolaziš ti? Pa već sam bio dva puta u lagalici. Stvarno? Bio sam jednom na snimanju i jednom na lagalici. Aha. I ovo mi je opet lagalica. Jer ti to malo vežbaš kod kuće privatno, a? Još neko radi malo van ovog mog radnog mesta. Kako izgleda taj čovjek koji se bavi privatnim tim poslom, a? Tako kao i ti. Ajde, molim. Pa kad sam gledao, onda je na drugom snimanju je bio drugačiji čovjek nego ti. I čekaj, konkretno mi reci, ko bolje radi, on ili ja? Rekao bi da on. Ja. Kako čoveče, jel moguće? Kako on? Šta radi on onda? Pa šta radi? Koje pitanje on postavlja? Pa snima, pa onda nekada sve ugura negde u tavan. Pa onda izbaci snimanje i onda me snima. I onda napravi mi sliku i onda ostavi moju sliku kao da ja tu, kao da živimo nas dvojica tu. Vidim ja da je mašta kod tebe poprilično odradila stvar, ali mi reci da taj drugi čovjek koji izgleda postoji mi radi malo o glavi, to već vidim, čim ima i tavan i tajnu arhivu. Razumeš? Pa da. A reci ti meni ovako, mislim, da li ti ješ u vrtić? Idem. Kako se on zove? Hajdi. Hajdi? Da. Hajdi haji. Čekaj, molim te, Đorđe, imaš neki nadimak? Pa imam Žole i Đole, ali kad sam bio mali, zvali su me Žole, a sad me zovu Đole. Ali ime mi je Đorđe. Đorđe, Žole, Zole, reci ti me... Ne Zole. Ne, kako? Đole, Žole... Đole... Žole... Žole... Iz Zole. Ne Zole. Pa nego kako? Đorđe. I Đorđe. Dragi moj Đorđe, znaš da lagalica ima dobra pitanja, a da su još bolji odgovori? Jesu nego kod kuće. Aha. Znači, teži su odgovori kod kuće nego u lagalici, a? Pa da, malo. Ali moja mama radi u vrtiću Beli dvorac. Mhm. Ali uskoro ćemo imati... Na Šumatovčkoj radi, u Šumatovčkoj. Dobro. I onda ćemo imati novi vrtač, ali je blizu, blizu je mnogo, a možeš pešak. Hoćeš li ti tamo isto da ideš onda kod nje, mislim nešto da pomažeš, vidim, imaš dobru praksu. Pa, redovno idem, ali svih ovih dana sam išao kod nje, ali nisam tamo, upisan sam, ali nisam... ne idem tamo u vrtić više, nego idem u vrtić Hajdi više. Aha, a kako se zove vaspitačice već kad smo tu? Zoka, Verica. Aha. Tako je. Kako izgleda Zoka, molim te, kako da je prepoznam kako je vidim na ulici? Kako? Pa kako, čoveče? Pa pitaš sve žene da kako se zovu i onda... Aj čoveče, ne mogu ja da idem redom ulicom da vidim kako izgleda Zoka, kako ima frizuru. Je li ona blaga, oštra? Pa nije baš oštra. Crnka, plavka. Kukus, kako je glupost. Pa pitam te ozbiljno, ne znam kako da je prepoznam. Pa sve žene kako se zovu i one ti odgovaraju. Ne smem čoveče, bit ću sumljiv. Ne mogu ja da idem ulicom, pitam žene, izvinite, dobar dan, kako se zovete? Rekao mi Đorđe da vas pitam. Pa pitaš kako se zovete i onda ti kaže, i onda ti kažu Marija, Loka ili ko zna već. Čekaj, si ti pitao nekad neke žene, molim te, koji ti slicimo sviđaju kako se zovu? Pa, oteo sam jednom čoveku ženu. Oteo? I onda je bila moja. Oteo ženu čoveku? Da, i onda je bila moja. Čekaj čoveče. I onda je moja. Pa ne znam ja šta ti kažem, lagalica kaže da izgleda nije tvoja. Ili nisi oteo, ili nije bila žena, ili nije bio čovek. Bio je veliki čovek, nego stariji od mene. A, to je neka simpatija tvoja, ili ti to žena? Žena ili devojka, ko već zna, imam... Sa jednom ženom sam raskinuo, a
sa drugom ženom nisam. Dobro, a reci mi, kako se zove ta druga žena koja je još uvek sa tobom u vezi? Atina i ova Đurđa. Znači, možemo mirno da spavamo. Dragi moj Đorđe, došao je trenutak da ti kažem hvala za ovo divno učešće u ovoj našoj lagalici. Hvala ti što si me ostavio u ovom telu voditelja, što nisam završio kao neka životinja, mada ćeš ti to sve da nabaviš, verovatno u nekoj narednoj fazi. Hvala ti što si bio moj gost. Može jedan pozdrav ovde? Bravo. Vidimo se. Vidimo se. Ćao. Dame i gospodo, Sofija Bogdanović. Sofija, zdravo. Dajte, molim vas, dobar dan. Možete sa zdravo da me pozdravite. Nekako sam računam na tu vrstu, kako bih rekao, odnosa. Razumete, mi smo sada na ti. Nismo ti na mi. Da. Razumeš? Dobrodošla. Lepo sređena, pa čipkica, pa sve spremna za lagalicu. Da li sam u pravu? Da. Od jutros nestrpljenje. Šta ćeš da kažeš, pa kako ćeš da se ponašaš, mama se zapitala, pa je rekla, je li bilo tako? Jaoj, već ne, ne. Bio neki taj, a? Ne. Nisu rekli, nemoj dete ovo, molim te da pričaš, nisu rekli. Dobre, dobre, znači možemo da pričamo ono naše? Može. Opušteno? Da. E, to mi reci, to mi reci. Koliko imaš godina, odakle, dolaziš? Dolazim iz Beograda i imam godina imam 6. Dobro, reci mi neko interesovanje, ideš na neki možda ples, neki trening? Ples. Ples? Opa, sad čekaj, koji? Ne mogu da se sjetim kako se zove. Čekaj, modern ples, klasika, latinoamerički? Latinoamerički. Čekaj, rumba, samba, ča-ča-ča. Pa to sve znaš? Da. Ajde, ajmo, ajmo. Hajmo odmah, idemo, čak, čuku, čak, čuku, čak, čuku, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, sad ti sama, 8, 1, 2, 3, 4, waka, čaka, waka, čaka, wow, čeka, laka, ne ugljubene, gledaj se napred, ponašaj se, molite, daj opušteno, malo više smeha, čaka, latinoamerički, malo kukujva, malo levo desno, i onda kraj, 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 pong. Šta bi? Pa se tako završava? Pa ja kad sam išao na ples, tako je bilo. Pa izgleda su promenili korak. Da, jesu. Izgleda jesu. Pa može, hoćeš ti da mi pokažeš kako stvarno ide ili? Možemo da spavati novo. Aha, okej. Ako budeš želela, ti samo reci krećem ja na ples, ponovo. Dobro. Okej, okej. Reci mi, šta ima novo kod tebe? Samo da kažeš ništa, molim te. Au, jau, oko si ima noga, jau. Nemoj molim te, nemoj molim te. Hajde da se upoznamo malo sa tvojom okolinom. Da vidimo ko sve je, recimo, tvoja šira porodica ili ti familija? Deda? Da. Šta da? Deda, baka, druga baka i deka, mama, tata, brat, brat i teta. Svaka čast. Imam dva brata. Rođena? Da. Svaka čast, svaka čast. Kako se zovu? Imam tetku i teču. Čekaj, imaš i teču? Da, a i tetku i imam mlađeg brata i imam još mnogo braće. Aha, bravo. Čekaj, ajde idemo redom malo da se upoznamo sa tom familijom. Ajmo prvo jedan deda. Šta radi deda? Deda, Đula, je zlatar. Zlatar? Oho! A baka Gaga mu pomaže. Dobro, dobro. A drugi deda? Ne znam šta on radi. Pa je li imao nešto, neki hobi, nešto? Je li ima neku njivu? Mislim, otkud znam, je li negde ima neki voćnjak? Ne. Vinograd, nešto? Ne. E, Đula ima i zlatalo, ima i vinogor. Opa, ko Đoleta krenulo? Đule. Đule? Đula. Aha. Đura. A, Đura.
Aha, Đure, dobro, izvini, molim te, nego ja tog pokvatam, vas ima još dosta, ne mogu da vas pokvatam sve, razumeš? Čekaj, kako misliš vinograd, dajde ovo za mislim, vidim da si ti sva u zlatu, vidim da je deka poprilično se potrudio, vidim da zlatni konac, sve, ali vinograd, čekaj, to me zanima. Znači, to zla, to je 4 karata, tačno vidimo odavde. Čekaj, mnogo je lepo, stvarno, svaka čast. Je li to deka napravio, njegov rad? Da. Mnogo je lepo. Bravo, hvala. Hvala, ja ne mogu sad ništa da pokazujem, a i nemam šta da pokažem, ja sam nekako sve to... A ne, to je neka tužna priča kod mene. Ja sam kupio vinograd i onda je, znaš, sve to krenuo. Ajde da pričam malo o vinogradu, može? Može. Jesi ti bilo u vinogradu? Da. Kako on izgleda? Ima trešnje, imamo 2 kučeta. Dobro. Goma, sad se zove Gom, pa je se zvao kad je bio mali Munja, a sad je Gom. Čekaj, Munje i Gromove, 1000 mu Munje i Gromova. Šta se desilo sad? Ne, Munja je bio kad je bio mali, štene kad je bio. A kad je porastao, zove se Grom. Čekaj, ne može to, Grome moj, bre, šta ti je žena, ne može da poraste Grumo, mislim, Munje u Grom. Ma ili je Munja ili Grom? Munja može poraste u Grom. Ja u životu to nisam čuo. Jel se prvo javlja Munja ili Grom? Munja, pa Grom. Dobro, vezuje se, to je u redu, to mi je jasno. Dobro, i šta, kakav je on, je li opasan? Nije, nego iza ni Meda. Aha. Ni Meda, ni Munja. A Meda kakav? Meda je mnogo razigran. Razigran? Da. Da nije pulin? Pudrav. Pudrav? A misliš koja je vrsta? Mislim. Da. Pufnica ona. Onako, ima nogu. Zato smo ga i nazvali Meda. Čekaj, ti obožavaš pse, očigledno znaš i neke razne vrste. Da, imam još jednog psa. Uhu! 3 psa. Rodilo! A koje sam imala 5 psa. Wow! Čekaj, 6 psa. Ne, 7 psa. Opa! 7. Okej. Jel praviš ti neke žurkice svoje? Ha? Malo smuti, malo... Ha? Ne. Ne, ha? Ne. Sigurna si? Sigurna. Ne voliš da praviš žurkice svoje? Ne. Ne, da, da. Kako ti organizuješ? Ko dolazi na tvoje žurke? Bogdan, Jakov. E, i bio su nam prvi Valentina, to su moje drugarice, i Ogi. Pa šta radite? Kako izgleda ta vaša žurka? Pa mi se začuvimo u sobi, onda se igramo, upustimo muziku i tako nešto. Latinoameričko, pretpostavljam. Ne. Nego? Pustimo neku muziku. Rock'n'roll? Prijevićku. Okej, kapiram. Može i tako. Dobro, neka, samo se vi lepo veselite. Draga moja Sofija, došli smo do samo kraja našeg druženja. Na ovom divnom našem putovanju saznah neke nove stvari. Pozdravi mi, ti sad pričaj brzo, deda, baba, kako se zovu. Brzo pričaj, još jedno, ajde. Đula. Brže. Mičko. Mičko, Đula, Gaga, Menana, mama, tata, Milica, Ranko, Bogdan, Viktor, Jakov, tetka Sanja, tetka Ivan, teča Ivan. Šuh. I ja kako se zovem? O, ne, sad opet moramo iz početka. Onaj, Boki. Tako je, tačno. Imala si sreće za sam kraj, inače sam već za malo hteo da krenem ponovo emisiju. Hvala ti što si bila moja gošća. Drago mi je, Boki. Da upoznamo Marka Vladića. Pa gde si ti, čoveče? Odakle mi dolaziš? Ćao. Iz kog grada? Iz Šida. Iz Šida? E, pa baš mi je drago. I da ti ja kažem, tamo ima jedna ozbiljna dobra galerija. Znam. Koja? To sam već zaboravio. Da nije možda neki Šumanović? Nije. Nije Šida. To ćemo da proverimo. A si bio nekad? U Šida ja već živim
ali prezivam se Vladić, to sam teo reći. Aha, dobro, neka si. Čekaj, se ti zoveš Marko? Da. E, se zoveš, a prezivaš? Vladić. Vladić. Znači, Markić Vladić. Marko Vladić. Čekaj, si ti Vlada Markić ili si ti Marko Vladić? E, pa onda si na pravo mestu. Počinjem sa tobom u našu emisiju i ovo naše druženje. Možemo? Da. Jesmo spremni? Da. Pričamo opušteno i bez tenzije. Molim te, ne postavljaj mi teška pitanja. Dobro. Da, ajde malo da upoznamo tvoju porodicu, koliko vas ima, kako se zovete. Imam dva brata, zove se Aleksej i Matej. I mahu i tatu, Aleksandra i Vladimira. Bravo, imaš neko? Baba. Ima i baba, pa dobro, moramo i babu da spomenemo. Tako je sada pravilo. Znam. Kako se zove baba? Baba Marija. Dobro, ali reci mi, samo molim te jednu stvar. Ova braća, to mi je sad trenutno zanimljivo. Kako se oni zovu? Da, ne, rekao si mi, Matija i Aleksej. Aleksej i Matij. Aha, a reci mi, koliko godina oni imaju? Nula. Kako nula godina? Pa nula, kad se tek rodili, imaju 7 mjeseci. A, bebci, jao, super. Čekaj, pa oni su blizanci. Da. O, sad kreću problemi. Pa kako ih prepoznaješ? Pa, kada imaju narukvice. Koja je narukvica? Pa, Matej ima M, a Aleksej A. Pa zato ih više posećam. A šta ako je za mene? Tokom noći? Ne mogu da sam. Ne mogu, a? Zašto nisu istom kreveću, nego u dva krevetića. Aha, znači ne prelaze jedan kroz drugog. Oni ne znaju tek ni da hodaju. E, pa ko je zadužen, mislim, oko njih i da se malo poigraju? Je li ima neke igrice? Ne igraju igrice, nego se igraju sa dečijim stvarima. Oh, čoveče, kako su oni mali. Ali su slatki? Da. Da. A reci mi, ko pomaže malo oko njih, ono, oko preslačenja i to? Tebi to nije problem, nije? Pa meni nije problem, pa nekad želim. Dobro, pa lepo je što želiš, ali reci mi samo oko pelena i to, mislim, ono, pošto su mali. E, to već oni ne znaju, ali ja znam. I stvarno, preslačeš ih? Ponekad samo. Može li malo da pričamo o Šidu, molim te? Dobro. Ajmo malo da pričamo o tvom gradu. Šta radiš tamo, kakav je? Pa nekad se u kući igram, idem u šetnju s braćom, ali oni ne znaju da hode, to sam ti već rekao, oni se voze u kolicima. Dobro. I škola mi je pored kuće. Jel kasniš? Ne idem ja u školu, ne, moja sestra. Ne, nego, aha, čekaj, koliko sad sestra, nismo je spomenuli. Sestra mi se zove Valentina. Ima 11 godina. A, nju smo ispustili u prvom delu predstavljanja. Da. Da, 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 da. Pazi, pitaću te nešto, Marko. Šta? Moram malo da ti samo šapnem. Jel imaš ti možda neko tajno mesto gde možda sakrivaš neke tvoje stvari? Nemam, ali mislim da ću napraviti. Oh, oh. Čekaj, čekaj, možda već postoji. Ko je? Podrum. Podrum? Šta je tamo? Na šta? U podrumu imam jednu sobu gde smo svi otkrili sa kiše. Znači, ne može se sakriti. Ne može se više sakriti ništa u tvojoj kući. Imam još jedno, ali tamo je prašina. Znači, ne može se nijedan slatkiš staviti. Da, da, znači, ne može tamo slatkiši. Dragi moj Marko, došli smo do samo kraja ovog našeg druženja. Kao što znaš, svaki vaš odlazak meni predstavlja vaš veliki plan što moramo da se rastanemo, ali za uspomenu i dugo sećanje, eto nama jednog poklona koje predstavlja jednu uspomenu na naše druženje. Dobro. Hvala ti, pozdravim i Šid, i nemoj da menjaš, molim te, štek za slatkiše, taman sam naučio gde stoje. Okej. Okay. Okej, okay, vidimo se. Ćao. Ćao. Dragi moji, nije stvar u tome šta radite za svoju decu, već šta ih učite da urade za sebe. To će ih učiniti uspešnim i dobrim ljudima. Do sledeće lagalice.